Idemo daleko da spasimo svet, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Smo nestane, odvijemo. Mi smo sada tu, odvijemo. U dobru i u zlu, odvijemo. Mi uz tebe smo, odvijemo. jači zajedno. Privremeno ludilo. Pa gde si do sad? Umalo da te ne sačekam. Samo sam popričao sa Lucien. Lucien? Da, znaš, Lucien. Volim da dajem nadimke čudovištima koje raznesem na deliće. Laserska strela! Izgleda da joj se baš i nije dopalo to ime. Trebalo bi više da vodiš računa o svojim stvarima. Elita, pokušavam da sakupim više podataka o Francu Hopperu. Ne mogu da uđem u podsisteme. Budi opreznan. Leteće raže dolaze ka tebi s leva. Jeremy, kako stvari teku čisto zato što je ovdje postala, Pusto. Ne sjajno. Za sada nemam nikakve podatke o tome kako da lociram Franca Hoppera. Morat ćete da izdržite još malo. Lako je tebi da kažeš. Skoro da sam stigla. Samo što nisam ušla u podsistem. Koliko nam je životnih poena ostalo? Ne mnogo. Ako te udari još jedna leteća raža, za tebe je igra završena ovde. Isto važi za tebe, Ulriče. Beži se, Shirley! Itel i Vet, vraćajte se ovamo! Prestani više s tim glupim imenima, a? Šta se ovdje dešava? Zar nismo devirtualizovani? Laserska strela! A? Šta je to? Nemam pojma, gađali su nas i vidi šta se dogodilo. Momci, jeste li dobro? Nadam se da ste svi u jednom komadu. Rekao bih. Par super nogu, haos poprsje, dve spretne ruke i lepuškasta glava. Ne, ništa ne fali. Jeremy, šta se tamo dogodilo? Voleo bih da znam. Morat ću da pregledam kvantnu sekvencu da vidim da nema nepravilnosti u pristupu podacima. Ajde prevedi to, Einsteine. Mora da obavi kompletnu proveru. Ma nema šanse, nema vremena. Imamo probu za 5 minuta. Probu? O ne, skoro sam zaboravio na to. Šarden će nas ubiti. Vratite nam pare! Vratite nam pare! Vratite nam pare! Vratite nam pare! Pojakov, ajde molim te makar jednom učni glavom. Kako mogu da ti vrate pare ako je predstava besplatna? Morali bismo da ti vratimo ništa, što je ako mene pitaš previše. Pored toga pokušaj da pokažeš malo poštovanja. Pozorište, ne zaboravi, je svetinja. Veruj mi, znam iz iskustva. Pre mnogo godina čak sam i napisao jedan čin. Zapravo to je bila drama jednočinka. A, jel? O čemu je bila, Jime? Radije ne bih o tome. Tu ste, svi na mesta, brzo. Pa, gospodine Šarden, zašto ste izabrali baš Cyrano de Bergeraca za ovogodišnju predstavu? Elegancija napisanog, pretpostavljam. Ili tragedija neuzvraćene ljubavi, ili se ona možda dopala vašoj istinskoj, ali skrivenoj romantičnoj prirodi? Manjak novca, gospodine. Morali smo da iskoristimo prošlogodišnju postavu Rome i Julije, sve sa kostimima. Morao sam da nađem drugu predstavu koja se dešava na balkonu, zbog toga Cyrano. Shvatam.
Roksana! Ko me zove? Ja, Kristijan! Reči tvoji oklevaju danas. Pala je noć! Treba u mraku da nađu put svoj do uha tvog! Ali moje reči ni na kakve prepreke ne nailaze. Odmah stignu na cilj? Nije to čudo neko, jer u srcu mom one dom svoj nalaze. Koliko je srce moje veliko, a uho tvoje maleno. I kad s te visine padaju reči, brzo putuju, a moje se moraju uspeti, gospo. Potrebne su mi laserske strele. Čini mi se da su se tvoje reči malo čas upravo naučile penjati. Vežbom podvizi takvi manje naporni postaju. Zaista kao da s velike visine govorim ja. 2 kankravata ispod nas. Pravo zboriš, gore na visinama ti im smrdbi. Dobro, daj da ih sredimo. Sterne, Delarobija, o čemu to trućate? Gospodine, molim vas, budite tihi, zar ne prepoznajete moderno pozorište? To je savremeni pristup, nešto između ćelave pevačice i ubitačnog karate meča. Evo ti ovo, ostarela kravo. Ulriće, pomozi, pogođen sam. Bravo! Super sprint! Prekinite, glupava mi šala, nije smešno. Yumi, šta radiš? Zbog tebe sam promašio Megatank. Ode, šta se s tobom dešava? Skloni mi se s puta, Elita, ne vidim kravu. Ovog puta ste otišli predaleko. Još jedna reč i idete na disciplinsku, razumete? Stanite malo, direktore. Nešto nije u redu, odje van sebe. Jeremy! Jel Kseni možda otišao procesor? Krava zvuči skoro kao direktor. Ode, pazi blok sa desne strane. Blok, Sterne, ti si zablokirao. Brzo, zovite hitnu pomoć, Stern i Delarobija su odlepili. Jeremy, naoružaj me! Dve tarantule će nam doći glave! Upali smo u novu Kseninu zapku! Elita, Yumi, učinite nešto! Znači, ovako izgleda kada provodiš sate igrajući video igrice i gledajući crtače na TV-u. Proba je završena. Ulrik je u pravu, upali smo u novu Kseninu zamku. Idi za njima do bolnice, ja ću međuvremenu da pokušam da saznam šta se dogodilo. Jeste im dali nešto za smirenje? A sad, recite mi, da li imate nekih problema trenutno? Da li imate problema sa spavanjem? Košmare? Nervozni ste noću? Imate probleme sa školom? Sa roditeljima? Evo ti buđava kocko! Buđava kocka, zanimljivo. Pusti me! Izvinite, mladi gospodine, ali imam crni pojas. Da, Jeremy? Yumi, Ksena definitivno stoji iza od ovog i Ulrikovog ludila. Postoji samo jedan način da ih vratimo u normalu, a to je da ih dovedemo u neki od tornjeva negde u Lioku. Onda mogu da startujem program koji će im glave dovesti u red. Misliš moramo da ih kidnapujemo iz bolnice? Tačno tako. Dobar dan. Došli smo da posjetimo Ulrika, Sterne i Oda Delarobiju. Žao mi je, ali obojice su na posmatranju. Posjeti nisu dozvoljene. Hvala mnogo. Izvinite što vas uznemiravamo. Šta sad? Tiho, slušaj. Dva mladića iz sobe 237 se bore sa zamišljenim neprijateljima koji nazivaju blokovi, megatenkovima i Ksenom. Odakle im samo ta luda imena. Šta kažete, profesore Stršljen? Tipično za današnju mladež. Sada znamo u kojoj su sobi. Prepusti ga meni. Izvinite, gospođo. Jel vam treba pomoć? Ja tražim svoju sobu 216. Pođite sa mnom. Elita, pazi na krabe! Koje krabe? One što su nam preprečile put! Energetsko polje! Pa jednog smo sredili. Ta kraba nije htjela da me pusti. Mislim da je to bila ljubav na prvi pogled. Izvolite, soba 216. Hvala što ste mi pokazali put. Igraš se čorave bake. Locirala sam aktivirani toranj. Za mnom. Idi, pokrivat ćemo te!
Ko izgubi daje svoje lekove pobedniku. Pa, šta kažeš? Ne hvala, neki drugi put. Šta se ovde dešava? Ako nisi došla da igraš ćorave bake, šta onda radiš u mojoj sobi, mlada damo? Pa, Ti nevaljalice jedna mala, izlazi li zove bolničarku? Yumi, sad možemo do aktiviranog tornja, pošto si ti ovde. Da, naravno, pa da krenemo. Dobro, iskreno se nadam da će ovo da uradi posao. Gde ste vi krenuli? Stigao nas je jedan blok! Nemamo vremena! Sklanji se s puta! Halo, je li to policija? O ne, samo nam je to trebalo! Napali su srce Lioka! Ajde, hoćeš li se više javiti? Da, Jeremy? Dobro, stižemo. Ksena napada srce Lioka. Nadam se da će stići na vreme! Samo još malo, Torem sada nije tako daleko. Tamo! Idite, ja ću da sredim Megatenka! Ulriče, ne! O ne! Stavajte nas pokušava! Recite nam kako to izgleda kada dospete u večernje vesti. To će ih držati podalje. Gde su do sad? Puste, krajnje vreme! Ostao je samo još jedan zaštitni omotač srca Lioka! Jeremy, pošalji mi molim te overboard, pošto sam se malo smorio od jurcanja naokolo. Imaš ideju kako da ih ubacimo u skenere? Pusti to meni, Aelita. Dobro ljudi, stigli ste do ovde. Sad krenite ga usputnom tornju. Važi. Vrlo dobro, Jeremy. Transferuj Oda. Transferuj Ulrika. Transferuj Yumi. Skeniraj Oda. Skeniraj Ulrika. Skeniraj Yumi. Virtualizacija. Prazno je! Mora da su svi u kuhinji! Verovatno su svi u trpezariji. Da. Red je na tebe, Aelita! Transferuj Aelitu! Skeniraj Aelitu! Virtualizacija! Postaje sve gore. Sada misle da su u školi. Slušaj, Elita, povedi ih do usputnog tornja. Ja odoh u srce Lioka. Važi. Hajmo do... trpezarije. Umiremo od gladi! Ispred vas, odbor za doček. Pazi, Aelita. Ne mogu
si neraspoložena? Ovog jutra ti se pokvarila vaga? Ne! Šta je ovo? Stavili su Sisi i njene drugare u izlog. Jeremy, tu sam na ivici sektora. Možeš li da mi pošalješ taksi? Kako da ne? Veliku belu limuzinu. Odmah stiže. Koja me budala gurnula Sisi u naručje? Energetsko polje! Holosferski sistem priključen. Jeremy, u centralnoj sam zoni. Dobro, Yumi, počelo je odbrojavanje. Imaš oko minut da aktiviraš ključ. Važi. Energetsko polje. Energetsko polje! Da ne misliš da skuli otpuk? Nešto me je ubolo. Bolje požuri, Yumi, imaš još 10 sekundi. Budi oprezna. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vrlo dobro, Yumi. A sad kreni ka nebeskom svodu. Programiram ti prevoz. Krenula. Ne, trpezarija je ovamo! Slušajte me obojica. Ima da radite ono što vam kažem, bez pitanja, jasno? Dobro. Važi. Jeremy, u sferi sam. Sad ulazite unutra. Naređujem vam. Razumem, gospođo! Nadajmo se da će uspeti. Da vidimo da li program funkcioniše. Kako se osjećate, momci? Dobro, ali šta radimo u tornju? Ne razumem, zar ne bi trebalo da smo u trpezariji? Objasnit ću vam kasnije. Jeremy, uspeli smo. Da, ali srce Lioka je još u opasnosti. Stiže, do sad Ulrik i Otpi trebalo da su blizu sektora 5, Yumi.
je gotov! Činim sve što mogu! Pažljivo! Svi zaštitni omotači su nestali. Ako pretrpi udar, samo jedan. Lyoko je zauvek nestao. I vi ljudi sa njim. Super! Vrlo dobro, ljudi. Vreme je da vas vratim. Pa šta? Laserska strela! Ma, šalim se, dame. Baš smešno. Dobro. Pa dobra stvar je što dok se neki glupiraju, neki drugi ljudi rade. A sad, povratak u prošlost. Čini mi se da su se reči tvoje naučile penjati. Vežbom podvizi takvi manje naporni postaju. Zaista, kao da s velike visine govorim ja. Gore na visinama tim smrt bi bila svaka teška reč koju bi mi na srce bacila. Stop. Nije loše, ali još uvijek nije to. Fali vam trunka... Strasti? Ne, nego... Neke kokice? Ne. Još novca? To bi bilo dobro, ali... Trunka ludila? Tako je! To je to!